Iako ne izlaze često, Baka Prasa i Čoda su prisustvovali otvaranju letnje sezone Splava Freestyler. Zanimalo nas je da li im devojke prilaze u izlascima i kako reaguju na to. Malo, malo. Meni prilaze i pitaju, sam je prišla jedna riba malo pre, znaš, i pitala me kao, jel možda me upoznaš s Bakom? Bukvalno, idem gajbi. Tata. Vlada Matović je prisustvovao otvaranju Freestyler Splava u prošli četvrtak, kada ga je IDJ TV kamera uhvatila. On se odlično provodio na žurci, a snimak kako se provodi uz pesmu elitnih odreda je obišao sve društvene mreže. Za IDJ TV otkrio je da li se vraća na muzičku scenu. Če se vratiti ti na muzičku scenu? Možda. Mislim, a to ti je najtačniji odgovor ko možda dobiješ. Najiskreniji, možda, stvarno. Od čega zavisi? Ako mi se bude vratila želja, 100%. Ja smem da pitam čime se sada baviš ovaj period? Trgovina neka. Pevačica Marija Mikić ponovo je obradovala publiku obradom starog hita, te njeni fanovi sada imaju priliku da čuju pesmu Ćuti ne govori Dare Buvamare u novom ruhu. Marija je vredno radila na obradi Darine numere, a sudeći po komentarima na idjvidos.tv YouTube kanalu, fanovi su itekako zadovoljni. Ćuti ne govori više ni reč, o tvojih laži sam umorna već. Ćuti, pusti me da upamtim bar koliko sam te volela. S obzirom da je koreografija i spota za pesmu Poziv koju je Cvi objavio pre nešto više od mjesec dana postala viralna na društvenim mrežama, reper je odlučio da napravi još jedan spot u kome su učestvovali fanovi, svi onima kojima se ova koreografija dopala, ali i još neke poznate ličnosti, među kojima su youtuberi Andrija Jo Ruža Rupić i Dušan Petrović. U ovoj novoj ekranizaciji ponovo je učestvovala i Teodora Džehverović, zajedno sa svojim bratom i prijateljima. Spot možete čekirati na idjvidos.tv YouTube kanalu. Džejla Ramović je u prošli petak bila gost u IDJ Hot specijalu u kome je otkrila do sada nepoznate činjenice iz svog života. Pevačica je između ostalog otkrila da li su joj smetali naslovi kada su je mediji spajali sa mladim pevačem Matejom Vukašinovićem. Svima nama u porodici je to bilo novo. Nisam se susrela s tim ranije, odnosno jesam ono kao par puta. Još dok nije bilo Zvijezda Granda, ono kao evo s njim je i bla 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 bla. Ali eto, to sa Matijom je baš nekako bilo ekstremno, ono svi su pisali. U subotu uveče u Los Angelesu paparaci su uhvatili Kylie Jenner i Travis Scotta kako izlazi iz jednog noćnog kluba zajedno. Iako su pokušali da se sakriju, fotografi su uspeli da ih uslikaju, te se na fotografijama jasno vidi da su to oni. Iako se spekulisalo da opet nisu u vezi, izgleda da je par ponovo obnovio ljubav.